Pozdrav ljudi, moje ime Niko, ne vi gledate novi video na ovom kanalu. U današnjem videu ljudi, kao što vidite po naslovu ovog videa, odlučio sam da vam pokažem i zajedno sa vama da testiram neke stvari koje sam kupio kod Kineza za 500 dinara. Znači za sve one koji ne znaju, 500 dinara vam je negde oko 4-5 evra, a ja sam otišao kod Kineza i za te pare pokušao da kupim što neke bolje stvari, što zanimljivije. Tako da u današnjem videu ću to sa vama da testiram. Ovo je drugi deo ovog videa, link prvo ćete imati u opisu ovog videa. A sada pređemo na ovaj video. Prva stvar ljudi koju sam kupio kod Kineza jeste na primjer ova. Ok, ovo mi je prvo palo pod rukom. Znači ovo je nešto, vidite kako izgleda, body paint, paint glow, glow in the dark. Znači ovo bi trebalo da budu neke boje koje sijaju u mraku. Ovo je koštalo 100 dinara, odnosno oko 1 euro. Pa da vidimo šta je to unutra. Opa, joj sine, kancer u tubi. Dobrodošli. Ajde da vidimo. Da ja ovo ipak pomirišem. Nema nikakav miris. Meni zapušen nos, ta nema miris. Mirišem na smrt. Okej. Aj, fujčina. Iskreno, ovo je kao neka... Šta je ovo? Znači, kao neka pasta. Iako ja sad to namažem. I sad bi trebalo da ovo sije u mraku. Ok ljudi, ugasio sam svetlo, ali kao što vidite, ništa se ne dešava, ništa mi ruka ne sija. Ajde... Ne. Džabe sam se ja mazao. Nažalost ovo ipak ne radi, znači ova boja ne sija u mraku, mislim ugasio sam svetlo i vidjeli ste da ne sija. Jeste ovako stvarno cool boja, drečava i tako to, može preko dana da bude stvarno cool, ali kad se ugasi svetlo uopšte se ne vidi, tako da ovu stvar nemojte da kupujete ako nađete na ovo, mislim možda isteko rok, ko zna. Sljedeća stvar koju sam kupio kod Kineza jeste ovo. Pištolj. Za sve hejtere. Inače, mnogo sam se razočarao zato što ona boja ne sije u mraku, ali dobro. Mislim, Kinezi, šta sam očekivao za 100 dinara? Light show na ruci. Ajde, ga je zalepio. Opa. Ali ovo plastikenzi. Inače, košto je 200 dinara, odnosno oko 2 evra, da računamo. Ali što su dali kesicu sa metkićima unutra, 5 prčvoljaka, znači, pazite ovo. Ajmo sad da vidimo kako radi. Kako radi, neće da se otvori, tako radi. Ne zezaj me. Kakve sam ja sreće, znači... Punjenje. Punima čurku. Ajde. Opa. Au. A sad ću da uradim challenge, pucanje iz pištolja. Šalim se, znači ljudi, postavio sam na drugi kraj sobe tamo moju metu, sad ćete vidite isečak šta je ta meta. Imam 3 pokušaja da oborim tu metu, tako da hajde da probamo. Opa. Čekaj. Prvi neuspešan. Drugi pokušaj. Neuspešan. Treći pokušaj. Moram, čekaj ako mi možda lakše tamo. Tako blizu, a tako daleko. Ako uopšte ima još metkova. Ne, hejteri, preživjeli ste! Nakon što smo utvrdili moju preciznost sa ovom ovdje spremčicom, znači nemojte mislite da je ovo obično neka igračka, ovo stvarno može da povredi osobu. Prelazimo na sljedeću stvar. Znači, sljedeća stvar jeste... Šta je ovo? Bubble ball. 50 cm. Ok, ništa ne razumem. Znači nije za decu ispod 3 godine. Idemo. Otvara se. A sada provalim šta je uopšte ovo, mislim, prelep je materijal, mnogo mekano, a ovdje piše, znači uzmeš ovo i nabiješ, šta nabiješ? Jao, ovdje ima nešto. Šta je ovo? Šta je ovo? Bušilica. I ovo bi trebalo da nabijem ovdje, kao što sam ja shvatio, ako sam ja to dobro shvatio. Ok, ovo neće da se nabije, šta bi da nabijem kad neće? Nabije se. Uspio sam! Znači, 20 minuta pokušavam ovo da uguram u ovu rupicu, a ono neće. Evo ga, sad ste dobili jedno izbušeno lizalo i sada to lizalo šuknete u usta i...
Dosta. Ne mogu više. Evo možda smo dobili. A ovo je zapravo... Šta sad radim ako pustim ovo? Ne, sigurno ne bi trebalo da se pusti. Možda da se izvuče. Jeste. Pazite ljudi kako je dobro smišljeno. Znači kad izvučete ovo se dole samo, ne znam, nekom magijom zatvori i onda ne izlazi vazduh. A ovo sada šuknete na prst. Dosta, znači, ovo je prelepo. Nije kao neki onaj jeftini balon koji kupite na ulici i pukne posle 2 puta, već ovo kupite kod Kineza za 100 dinara, odnosno za oko otprilike 1 euro i stvarno je kvalitetan i vidi se ono, može čak i koliko piše do 50 cm da se naduva, ja sam samo nekih koliko, 20 cm naduvo i mnogo vam kažem da je prezanimljivo i prekvalitetno, prezanimljivo kao dijete od 2 godine sa balonom se igra, ali može biti i jastuk, šta ja lupam, ne može da bude jastuk. Dobro, to je to. Posljednja stvar koju sam kupio kod Kineza jeste... Ne znam zašto, ali sam odlučio i da uzmem ove jedne naočare za ronjenje koje su zeleno-roze boje i mislim da mi lepo stoje, baš onako fit i mnogo su popularne. Znači ovo možete da nosite na šta god hoćete, znači u kakve god prilike, samo stavite ovako, ovako i vi ste sad najbrži. Zove me Evropa. A mogli bismo i da ih testiramo. Trenutno jedini način koji sam smislio da testiram ove ovdje naočare za ronjenje jeste logično da ronim. Sad pošto ja nemam kadu u kući jer se ne kupam, odlučio sam da ronim u lavoru. Znači ovo je još jedan challenge u današnjem videu. Da vidimo koliko ja to mogu da ronim i ujedno da testiram ove naočare. Opa, pretvori se u pacova. Spremio sam ovdje, oj bre, iskopalko. Spremio sam ovdje i da merim vreme, tako da... hladna voda. Još ja čučim. 3, 4... Prekini. Oj kuku, što radim ovo ja? Opa. Krepak. Znači, 57 sekundi sam izdržao, naravno to može i mnogo bolje, a i mnogo gore. I sad ćete svi dole u komentarima napišite ja mogu minut, ja mogu 2, ja mogu 3. Ali ljudi, ja sam ovo danas radio, bože šta sam radio, ronio sam u lavoru, u sred kuće, samo da kako bih testirao ove ovdje naočare i šta da vam kažem, ne propuštaju vodu, udobne su i ne znam. To ljudi što se tiče ovog videa, ja sam nadam da se svidao i ukoliko jeste obvezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama. Također ljudi pišite mi dole u komentarima da li želite i treći deo ovog videa i ukoliko se još uvijek niste obvezno se subscribe-ujte moj kanal, pritisnite dole ono crveno dugme subscribe ili prijavi se šta god da vam piše. Zapite mi na Instagramu Nikoladam, a sada pričite neki od ova dva ovdje videa koji god poželite. A mi se vidimo u narednom klipu, od tada, do tada, pozdrav.